Ljubav između čoveka i cveća je uzajamna. Ako smo pažljivi prema biljkama i vodimo brigu o njima, one tu ljubav umeju da vrate. Dobrodošli u 165. izdanje emisije Cvetni putak. U ovo nedeljnoj epizodi Dejan će vam uz pomoć Dragane iz Zasadca Gardena dati savete za negu gardenije, pomalo zahtevne biljke neverovatnog mirisa cveta. Vidjet ćete veoma lepo uređeno dvorište NTC kluba iz Novog Sada, koje je prilagođeno deci koja u njemu borave. Takođe, očekuje vas i odlazak u šetnju, a ovoga puta obilazimo Nacionalni park Kopaonik. Kada dođete u ASC Garden, dočekaće vas ljubazna Dragana. Dragana, da pričamo o nekom cveću. Šta bi preporučila, na primjer, ja dođem da kupim neki cvet za poklon? Šta bi preporučila? Neobično i jako lepo je gardenija ili gardenija jasminoides. Njen naziv potiče od toga što cvetovi onako imaju neki lep, elegantan miris jasmina. Veoma elegantna, zato, veoma tako, elegantna tako. Biljka, stara ovde, Kinezi su je gajali pre 1000 godina, Englezi doneli ovde kod u Evropu, a ja je obožavam. Da, nažalost sad ne možete videti u ovom trenutku, puna je pupoljaka. Jeste. Ali ovako izgleda cvet, znači inače ima jako puno tih kultivara ove gardenije, neki su cvetovi jednostruki, da, neki su gusti. Ovo je iskreno dupla, bilo je skoro ovaj cvetova, eto nažalost ste propustili. Onako su kao plišani, gusti, ekstremno bela boja. Nema tako bele boje, a najlepši miris u cveću je on, bar za mene. Znači, to kad god ste u prilici, moli vas, pomirišite taj cvet i to je neopisivo, bar za mene. Numero uno, mnogi poznati parfemi se prave u osnovi od gardenije. Ili ako uskoro nabavite ovu biljku, evo, čekaju vas. I uvek je bolje kupiti ovakve neotvorene biljčice nego već precvetale. Pa iskusni baštovani to uglavnom i gledaju. Pre gledaju nešto što ima cvetove, ove pupoljke pa će tek biti, nego nešto što je bogato u cvetu jer kao kraće će mi trajati. Ovde postoje tri biljke, to se lako vidi, to će kamera da vidi. Tri cele staje da je bila oko gusta. Raste u visinu u prirodi, negde tamo u Japanu, u Kini, do 2-3 metra, ako sam je pročitao. Pa tako je, ali kod nas se ga isključivo kao osobna biljka, tako da je to neka puno niža, možda nekih do pola metra, onako sve zavisi, ali znatno manja visina, to prosto ne može da se poredi. Da, i malo kako se gaji? Pa, iskreno je jako zahtevna. Da, to prosto svako ko se susreće prvi put sa tim, treba onako malo iskustva i znanja, informisanja ili što ono mi volimo da kažemo, prosto ispratiti biljku kako se ponaša i šta to njoj treba. Jedno od najnezahvalnijih pitanja koje pitaju naši kupci je na koliko i koliko da zalivam biljku. Prosto uslovi koje i mi imamo ovde ili prosto u vašoj kući i kod kupca su prosto uvek drugačiji. Saksiju u koju presadite, substrat koji koristite, temperatura sobe. Tako da je sve to nešto onako što je različito i što treba da se isprati, kažemo, biljka koji čovek. Prosto ispratite neke njene potrebe i tu ćete najlakše primetiti da li ste preterali sa vodom ili trebate da malo ređe zalivate ili možda vreme za presađivanje. Bitnije je svakako kupiti kvalitetan substrat. Znači, ukoliko se pretera sa vodom, onako već najčešće se primeti po listovima. Oni su inače sad, vidite, jaki, tamno zelena, zdravi, sijaju, onako na dodir su čvrsti, lepi. Dok kad nešto biljci fali, znači primeti se po listovima, maltene se onako suše, pobraone, otpadaju. Svetla bude, znači, vide se vene, da. Ali to je obično zbog vode. Znači, voda mora bude ostajala, voli kiseli substrat, tako je, da. Prihrana za cvetanje i tačno daje signal kada je napadne ova hloroza, kada se poliva sa klorisanom vodom, pošto izglede cvetli cvetovi. To je znak da se doda gvožđe ili da se doda da se promeni substrat. Ona voli u suštini može i orošavanje, ali nikad pod cvetovima, jer oni tako loše reaguju i na tu vodu i na direktnu sunčevu svetlo. Znači, ako ih uhvati sunce, oni onako potamne i otpadaju. Da. Ne trpi ni promenu položaja, to je čak smrt. Znači, jedno mesto gde ne mrdaj, da bude keramička dole
sakcija bolje nego ova i samim tim ovo se prevrće. Jeste, jeste, tako je. Znači, mi uvek ono što naglasimo je što masa ljudi isto ne znaje da se kada se presađuju, presađuju se takođe u plastičnu sakciju, zato što ima dole odvod i može da se lepo izbalansira i drenaža, a da je ovo samo onako dekorativna obloga, ukras, tako je, jeste, u koju se ubacuje i onda je zgodno kad recimo ako vam stoji konkretno u ovako nekoj saksi, uvek možete da proverite. Opa, malo je tesna pa se izvadila zajedno sa plastičnom, ali znači podignete biljku i onda proverite dole. Ako se zadržava voda, to je pogubno za biljku, znači leži u vodi, naravno, i onda će od toga stradati. Zimi, naravno, tu se apsolutno smanjuje i zalivanje prosto drugačije. Još kad se prozor otvori, ona vlažna, ende, kraj. Da, da. Iz mog iskustva treba da bude na jutarnje sunce. Tamo gde držiš orhideje, znači negde gde izađe sunce, popodnevno sunce nikako, idealna je prozorska daska. Tako je. Onda se unutrašnja strana. Da, da, naravno. Leti možda, ako je baš mnogo volite, pa neka zasena. Jeste, jeste. I sve se naravno sklanja i od grejnog tela i od klime, znači ne voli ni hladnoću, niti da je tu negde, recimo ispod prozora radijator, pa to sad krene toplota, to znači nikako, to se uvek izbegava. Dobro, Dragana, hvala ti. Evo videli ste, Dragana i ja obožavamo gardeniju. Probajte vi da je kupite i da imate u vašem domu. Poreklom sa Balkanskog poluostrava, veruje se da je ljubičasti jorgovan simbol prave ljubavi, a beli ukazuje na nevinost. Ali, bilo kako bilo, u pitanju je cveće koje proleće čini lepšim i mirišljavijim. Pritom, ne bi trebalo zaboraviti da se jorgovan ne uzgaja samo u dekorativne svrhe, već i sa potrebe u farmaciji i industriji parfema. Šta treba da znamo o jorgovanu? Eto, ja ću se potruditi da danas ispričam neke bitne detalje o jorgovanu. Ali jorgovan, šta je jorgovan? Jorgovan sasvim sigurno možemo svrstati u neki baštovanski klasik. Znači, njegovi cvetovi sa opojnim mirisom, oni označavaju početak vegetacije, početak buđenja proleća, odnosno cvetnog proleća u bašti. Jorgovan se odlikuje svojim cvetovima. Nažalost, sada ga nećemo videti. Nećemo videti taj cvet, ali eto, možemo ovako da pogledamo šta su njegovi cvetovi. Njegovi su, najviše očaravaju njegovi mirisni cvetovi koji se javljaju u proleće početkom vegetacije. Oni su grozdasti cvetovi, mirisni cvetovi. U baštama najčešće srećemo cvetove u plavoj boji, u svetloplavoj, u ljubičastoj boji, ali sve češće možemo da vidimo i žuti jorgovan koji je zaista traženi jorgovan. Jorgovan je inače biljka koja je dobro adaptirana kod nas, koja se dobro ponaša u našim uslovima, na našem podneblju. Inače, jorgovan može da poraste u visinu 6 do 7 metara, ali možemo mi tu visinu da držimo pod kontrolom, o tome ćemo nešto kasnije. Znači, rekli smo da njega odlikuju njegovi cvetovi. Šta je njega, po čemu je on zapažen? Po svojim listopadnim, ovalnim, svetlo-zelenim listovima. To je nešto što treba ukratko da znamo o jorgovanu. Inače, jorgovan je biljka koja se vrlo lako širi iz izdanaka. Ona pušta mlade izdanke sa svih strana, može da raste. Njegova prirodna forma je žbunasta forma, ali mi od jorgovana možemo formirati i drvo, možemo kalemiti, možemo orezivati, možemo skidati sve izdanke. Znači, jorgovan je biljka koju možemo mi držati pod kontrolom. Prilikom sadnje jorgovana i izbora pozicije sadnje za jorgovan, trebalo bi da biramo sunčanu poziciju. Znači, trebalo bi da biramo poziciju koja će da bude minimalno 6 sati da ima dnevno sunčeve svetlosti. Ali moram da kažem da će jorgovan isto tako da raste i da cveta u senci, u polusenci, ali ne možemo očekivati njegovu punu lepotu i njegov pun cvet da to bude izražajno. Znači, šta bi trebalo još da znamo o jorgovanu? Da bi on lepo napredovao, poželjno bi bilo okopavati oko njega. Znači, okopavati neki prečnik 40 do 60 cm, da sklonimo suvišnu travu, korove, da jednostavno on prodiše.
Mi možemo da se borimo kad okopamo to protiv te trave tako što ćemo da malčiramo tu površinu ili da stavimo dekorativni kamen i to će biti i ukras i dekoracija i sve ćemo završiti. Znači, rešit ćemo se trave, imat ćemo lepo dekorisanu biljku. Što se tiče zemljišta, jorgovan nije zahtevan po pitanju zemljišta. On može da raste i u neutralnoj, i u alkalnoj, pa čak i u blago kiseloj zemlji. Jedino ne voli glinu, to moramo da znamo. Ako nismo sigurni da li je zemljište dovoljno hranljivo, prilikom sadnje možemo slobodno da dodamo kompost ili neko prirodno đubrivo, a možemo ga đubriti i sa veštačkim, sporo otapajućim đubrivima, kao što često pominjem u ovim emisijama, to je osmok, kot je jedna jako dobra prihrana. Znači, stavit ćemo kompost ili bilo kako đubrivo, pomešat ćemo sa zemljom i daćemo jorgovanu hrane da može lepo da raste i da se razvija. Što se tiče orezivanja jorgovana, jorgovan treba da orezujemo jednom godišnje. Samim tim ćemo da pravimo formu kako mi hoćemo. Jorgovan se širi iz izdanaka, kao što sam rekla. Izdanci vrlo lepo napreduju, ali jorgovan posle precvetavanja formira cvetne pupoljke, a ti cvetni pupoljci, on se odmah posle precvetavanja sprema za cvetanje naredne godine. Tako da bi orezivanje trebali da uradimo odmah posle precvetavanja, a pre nego što krenu ti novi cvetni pupoljci. To je ono što treba da vodimo računa. Tako da je jorgovan jedna vrlo lepa biljka, biljka koju srećemo često u baštama. Jorgovan je jedan zaštitni znak naših bašta i svakako će, ako smo se nekad pitali kako miriše proleće, pa miriše na jorgovan. Znate da obilazimo Srbiju uzduž i popreko. Evo me na ovom sadu, NTC klub. Jelena me čeka da vidimo kako izgleda lepo dvorište. Jeco, zao. Dobar dan, dobar dan. Jesam, kako ste vi? Odlično, nikad bolje. Takođe. Tašta, gde se nalazimo? Pokušavam novi sad. Da odredite. Ovo je avijatičarsko naselje. Mi se nalazimo u NTC klubu u Novom Sadu. E sad, ja bih vam pokazala naše dvorište i više bih vam rekla o nama. Može. Izvolite. Hoćemo ovdje vidimo sve. Može. Ja sam uvijek za zelene površine. Naravno, također i mi isto, s obzirom da deca ovdje svakodnevno dolaze i borave u našem dvorištu, mi se trudimo da to sve bude prirodno, od zelenila do trave i biljaka. Imamo deo za kamen, to je idealan deo kad pada kiša, niko ne može se izblatnjavi. Niko ne može da se izblatnjavi, tako. I sviđa mi se ove kugle koje su veoma, onako što se kaže, dekorativne, a jednostavno daju tu neku malo aristokratsku notu. Tako, može i tako. Što se tiče kamenja, ono nam je pogodno malo da promenimo površinu po kojoj hodamo. To je za decu takođe korisno. Kada je leto, bosti hodamo ovuda. I po travi se bosti. I po travi bosti također. Kontakt s prirodom i izgubom. Jeste. Kada su ovako kišni dani, što se kaže, po blatu volimo da skačemo u čizmicama, tako da to nam je u cilju, opet ponavljam, da budemo u prirodi. Svaka čast. Vidimo ovdje imate lep primjerak tise. A jeste, tako je. Malo smo se približili Zrenjaninu, pa smo ga doveli ovdje kod nas u dvorište. Svaki god mi treba nešto novo se dodaje. Uvijek treba nešto novo, pa sam ja tako predstavljica. Ma sve u životu tako treba. Bravo. Ovo je deo ovdje. Da, ovdje je deo za roditelje. Također sad, pošto je zimski period, sklonimo stolove i stolice. Ali kada dođe letna sezona, to se zajedno sa svim rekvizitima, od tramboline, ovih klatkalica, ljuljalica, da, ima svega, tako da to upotpunjuje naše ovo bogatstvo. Lepo, ovo je predivan, ali vidite. Jeste. Da ga vidimo, uf. E, ovo morate samo da protresate, to da znaš. Nikakav problem, hvala na savjetu. Da se malo ipak ne skuplje tu neke male te bubice koje čekaju proleće i onda samo nagrći. Ja, ne, poslušat ćemo vas pa ćemo to srediti. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ovaj kotonaster je prelep.
i na proleće i na jesen, kad ima ko razne boje i ove bobice su isto interesantne. Tako je, i sad u ovom kišnom periodu on jedini daje boju neku jest, u ovom jest, jest, jest. Da, dvorištu. Pa. Ovo je hibiskus koji je bio pun u cvetu i ovo ne bi trebalo se raditi, vidim da je vezivan. Vidiš, da. Evo ovde. I tačno se vidi da nije skinuto ovo, ovo je neko vezao i sad ta biljka malo pati. Vidiš, ostavlja tragu, a imaš i ovo. On se ureže. Jer vratno ga zbog dece vežete malo da se skupi. Da se skupi, tako je, da ne bi ali to sve može i sa orezivanjem. Ove tanje grane skinete, pa nekim gumenim gumom ili nekim... Da ga ne stiže previše. Da ga ne stiže previše. Razumem. Jer ja sam veoma ovaj slab na biljke, one su... Vidim da gledate kao da su ovaj ljudi. Morate. Da. Šta učite decu ovdje kod vas kad dođe? Da budu dobri ovaj, prema prirodi i prema biljkama prvenstveno, kako da ih održavaju, kako da ih neguju. Samim tim podstičemo i ljubav i brigu prema njima. Da. Prvo da ih naučite ako niste do sada, da ovo kad nju boli. Ako je bolovi, to je boli. Neće ovo, ne može se brani. Ne skače li zvraća, ali potom i ljubavlju. To je nešto što uzvraća. Deca... Tako. Da, razumem. Ovdje isto vidim veliki travnjak. Ovdje je veliki travnjak, pred kraj sezone i pred početak nove sadimo novu travu ili stavljamo tepih travu. Kažem opet kako bi sve bilo prirodno. I evo ovdje ovo blato i barice su u skladu sa NTC, sa NTC metodologijom da budemo što bliži prirodi. Tako da, evo ovdje također ćemo imati jedan projekat sa decom iz NTC kluba da posadimo začinsko bilje i pratit ćemo njihov razvoj i negovat ćemo ih pa da vidimo šta ćemo na kraju dobiti. Bravo, to odlična ideja. To znači treba krenuti sa nekim biljkama, prvenstveno koje nisu otrovne. Koje nisu otrovne, naravno. O tome vodite računa i deci pokazivati kako koje miriše. Jer od malih nogu mi kako rastemo, stećemo se nekih mirisa koji nam ostaju. Tako je, to nije loša ideja. Ja sećam meni šta je moja vaspitačica divna se zvala, govorila jednostavno to valja ti usadi neko nešto ili kao kao je dobar neki istoričar, pa ti lepo prikaže ostane u sećanju. Razumem. Evo je ova kućna srećica, jer se vrlo lako razmožava. Ne treba je saditi negde po zemlje jer se ugazi brzo. Da, jer ovde imamo na malo uzvišenju. A lako se razmožava, tako možeš tamo negde ispod nekog drugog dela. Znači, da možda ovdje, iza ovdje da popuni. Da. Tako, pa svake godine po nešto novo dodajete. Uvijek se tako nešto radi i da se uzme neka naša autohtona sorta ili vrsta ili neke četine, da kažemo, na primjer se posadi pančićeva morika i neka raste tu. Tako da se uči da mi to navikavamo, da mi navikavamo decu da im kod nas ima nešto. Jeste, i samim tim što smo i rekli da i u životu kao i, ovaj, i sa biljkama da uvedemo nešto novo, da bi i mi sami se razvijali, unapredili, pa tako je. Celog života mi učimo i nešto novo. Ja isto mnogo puta nove stvari neke čujem, pa onda hoću da kažem. Evo, na primjer, jeco jedan savjet. Da. Ovdje u principu orah ne bi trebao da bude. Nisu dobre komšije četinarima, pa i mnogo su blizu, kuće je tu, a i četinari baš nisu ljubitelji njega. Dobro što smo vas pozvali da nam date koji savjet, kako još da unapredimo naše dvorište. Znaš šta, ja vidim da ste vi od prirode odvojeni, što najbitnije, znači, ceo grad je i svi gradovi su u betonu. Tako nije je. Baš onako. Mi smo malo izolovani, pa imamo tu privilegiju da budemo u zelenilu, što je i naš cilj na kraju krajeva sa decom. NTC sistem je sistem učenja kroz igru. To se uklapa također i ovo naše dvorište, jer volimo da su deca na polju i tako mogu da razviju svoju maštu i kreativnost. Tako da deca ovde dolaze svakodnevno od 8 do 4. Sadržaj je tako koncipiran da imamo i NTC aktivnosti, ali i slobodnu igru koja je jako važna za našu decu. Podstičemo njihov razvoj, njihovu koncentraciju, duboku pažnju, psihofizičke i motorike, sve. Tako je razvoj. Radi se i sa loptom i na fizici, tako je. Tako da slobodna igra nam je ovdje bitna. Imamo veliki prostor da deca ovdje sama mogu da osmišljavaju igre, da sama uče zapravo. Da isprljaju ruke u zemlji, blatu. Tako je. To nije ništa strašno. Što više imate stabala, imat ćete i veverice, imat ćete i ptičice, tako da možete to da posmatrate. Možemo i to. Mnogo stvari može se raditi. Gubice imaju svoje mesto u prirodi. Nije ništa slučajno.
mi gledamo kao je to bubic pa se plašimo. Jeste, neki dan smo našli bubamaru pa smo je držali kao malo vode na dlanu i tako joj se divili pa smo na kraju pustili naravno, tako da sve uvijek. Napravište kućicu, znači treba nam kućice za ptičice. Treba nam kućice za ptičice, može, evo ovde iznad naše kućice. I imate i za insekte kućice, to je nešto novo. Nismo to znali. Radne cigle, šupljikavo drvo, vamo tamo je tu. Nađu, neće sve, ali neke nađu mesta. A dobro, s obzirom da je ovo naše sve ovde veliko, sigurno ima i dosta insekata koji bi rado ušli u tu kućicu. Ima mesta, a i mnogo hvala. Hvala vama. Dobar si domaćin, samo nastavite ovako. Hvala vam puno. Prijatno. Prijatno. Jedna od omiljenih biljaka saksijskih u Beogradu i u Srbiji je oleander. To je mediteranska biljka, ali se odomaćila kod nas. Znači, nema porodice da je nema u Saksiji, pa unesi i iznesi. Kako je da je radno živo, Mili? Pa evo, mogu da demonstriram kako se uzmeju reznice, kako se prave i kako se... Kod tebe je to sve prosto ako pasiš. Ajde, pokažemo to. Evo, idem. Ovo su matične biljke, koje su stare. Jeste. Evo, sad ćeš ti neki malo da mi pomogneš. Hoću da... Uzimamo tu iznad ovih listova, prilike. Evo, to je jedna rana. Evo ga. Da kažemo da je biljka otrovna. Ko ima nežnije ruke, neka to radi rukavicama ili nek dobro opere posle toga. Tako je. Evo ga. Ali ima lepe cvetove. Ovo je, na primjer, dupli cvet. Dupli roze. Dupli roze. Videli ste kako smo Mile i ja bili vredni i sa matičnih biljaka oleandera uzeli reznice koje ćemo razmnožiti. Mile, izvoli majstore, kako ti to radiš? Evo, neki napravimo reznice, uradimo, skinemo višak listova, uzmemo reznice tu do 20-25 cm. Tako, da. Pošto sad radimo u zimu, radimo i perlitu, inače u letnjem periodu radimo i u čistoj vodi. Samo u vodu ubaciš, ubaciš bile. Tako se idu sa ovim biljkama, da. E sad, pošto radimo u zimu, pripremam za proleće da imamo što veću količinu. Isto radimo onim sistemom u vodu, u cimet i idemo. Jer ovo nije puno, nije da skinem još listova ovde. To možeš, skineš tu, eto, odlično. Na pola te gornje i to je to. Znači isto, tu cirka. Cimet, jest. Perlit i evo ovako. Eto ga, eto ga. Ja samo da kažem da je to mediteranska biljka i da u prirodi raste i u našim krajima. Naprimjer, u okolina Dubrovnika, u Risnu, tačno u Crnoj Gori, prirodno raste u brdima. Ceo Jadran. Ali baš dole prirodno ima i to jedne roze u brdima gde se tako... To je čist kamen, ja ne znam kako uopšte čega živi. A mi ovde mu dajemo sve i svašta. I on onako, osjeća cveta, neće cveta. Iz tog razloga što je mediteranska biljka, ali evo vidi, zadnjih godina se ima da opstaje u Beogradu u dvorištima. Ima, da. Znači, malo ga zaštite, malo ono i oni su, pokaže se super. Jesu, predivno cvetaju, puno sunca. Pa eto, ti kasni mrazovi mogu da ga... To može da, to može da ga uništi, ali dobro ima agroplatno, zaštiti se lepo i to on prezimimo lako. Rekli smo da je biljka otrovna, da se pazimo od njih. Ima raznih priča za taj čaj od oleandera. Nek' se raspitaju ljudi da mi da pričamo. Ipak smo mi afirmativna misija za cvet. Jeste. Može. Evo samo završimo. Mile, ti si bogat čovek.
A imaš, se kaže, ruku. Da. Opa, evo ovako. Isto, znači nekih mjesec dana prođe, već krenu žilice, idemo u veću. Odmotava gore, pokaže ti odmah da se počeo. Odmah se vidi kad se primi. To je primjer da je pustila dole žilu. Daj još jedan i to će biti dovoljno. Evo ga. Videli ste, dva majstora svog zanata, ali ipak je tu Mile glavni. Sa preko 200 sunčanih dana godišnje, nije nikakvo čudo što Kopaonik nazivaju planinom sunca. Kao što nije čudo ni što je ova planinska lepotica 1981. godine proglašena za nacionalni park. Kopaonik se nalazi između reka Ibra i Sitnice na zapadu, Laba na jugoistoku, Jošanice i Kozničke reke na severu, dok je istočna strana omeđena dolinama reka Rasine i Toplice. Duboke kotline i klisture Koponika urezale su Barska i Lisinska reka na zapadnoj strani, Duboka i Brzečka reka na istočnoj, a Ciganska i Gobeljska reka na severnoj strani. I zajedno sa Samokovskom rekom, centralnom Koponičkom vodenom arterijom, utiču na rasprostranjenost biljnog i životinskog sveta i obeležavaju Kopaonik. Nacionalni park Kopaonik obuhvata površinu od 11.810 hektara i po broju endemičnih vrsta predstavlja jedan od najznačajnijih centara biodiverziteta endemične flore Srbije. Čitav prostor nacionalnog parka zaštićen je sa prvim, drugim i trećim stepenom zaštite. Nacionalni park počinje na visini od 800 metara, a završava se planinskim grebenima međusobno povezanim visokim prevojima. Na njima dominira najviši Pančićev vrh na 2017 metara nadmorske visine. Najveća površina parka obuhvata centralni i najšumovitiji deo Kopaoničkog masiva, prostrani, relativno zaravnjen deo, visok oko 1700 metara. Ovaj deo masiva poznat je kao ravni Kopaonik. Karakterišu ga nesvakidašnje lepote i raznovrsnost predela. Satkan je od planinskih vrhova, pašnjaka, gustih četinarskih i mešovitih lišćarsko-četinarskih šuma, zaravni sa izvorima, klisura, razlivnih potoka i trezetišta. Bogatstvu pejzaža posebno doprinosi 12 geomorfoloških, 6 geoloških i 8 hidroloških objekata geonasleđa univerzalne vrednosti. Kopaonik se odlikuje visokim stepenom biološke raznovrsnosti. Krase ga raznovrsni ekosistemi izgrađeni od brojnih vrsta i njihovih zajednica. Na ovom masivu je pronađeno preko 1600 vrsta biljaka. Samo visokoplaninsku floru gradi 825 vrsta, od kojih je 91 vrsta endemičnog, a 82 vrste subendemičnog karaktera. Takođe, prisutna su tri lokalna kopaonička endemita. To su kopaonička čuvarkuća, kopaonička ljubičica i Pančićeva režuha. O značaju Koponika za očuvanje biološke raznovrsnosti govori podatak da na njemu raste 11,9% balkanskih visokoplaninskih endemita. Takođe, na crvenoj listi flore Srbije nalazi se 50 vrsta, na evropskoj crvenoj listi 4 vrste i na spisku prirodnih retkosti Srbije 30 vrsta biljaka ovog masiva.
Na Koponiku je zastupljeno izuzetno pravilno visinsko smenjivanje vegetacije i počinje od vrbovo, topolovo, jovovih šuma u dolini reka, preko termofilnih šuma crnog bora, zajednica cera i sladuna, šume kitnjaka i graba, šume medunca i crnog jasena, zatim šume brdske bukve, šume hrasta kitnjaka do 1100 metara nadmorske visine, šume bukve i jele do 1600 metara, u kojoj prodire smrča, koja dominira u šumama od 1550 do 1750 metara nadmorske visine. Iznad 1750 metara nadmorske visine počinje zona žbunaste polegle kleke i borovnice sa niskom subalpskom formom smrče, pa sve do alpskih suvati koje se nalaze iznad 1950 metara nadmorske visine. Ekološka raznovrsnost uslovila je i bogatstvo životinskog sveta. U nacionalnom parku je prisutno 6 vrsta vodozemaca i 6 vrsta gmizavaca, od kojih 8 ima status zaštićenih vrsta u Srbiji. Fauna ptica obuhvata preko 170 vrsta. Gnezdarice čine čak 90% ptičije populacije. Između ostalih, ovde se mogu videti planinska ševa, šumska ševa, krstokljun, drost kamenjar, jarebica kamenjarka i mnoge druge vrste. Faunu sisara čini preko 40 vrsta. Neke od karakterističnih vrsta su alpska rovčica, vodena rovčica, patuljasti miš, veverica, divlja svinja i vuk. Posebnu draž Koponiku daju razbacena sela, stare vodenice i bačila u kojima se čuva tradicionalni način života. Na ovom planinskom masivu nalazi se i 15 nepokretnih kulturnih dobara. Po svojoj starosti i kulturno-istorijskoj vrednosti izdvajaju se ostaci crkve Svetog Prokopija na Nebeskim stolicama, koja je podignuta na svetilištu iz 7. veka, crkvište u Metođu i crkva Svetog Petra i Pavla u Krivoj Rejci. Takođe, brojni su ostaci srednjovekovnih rudnika i topionica. Na vrhu Nebeskih stolica nalazi se i mauzolej u kojem se nalaze posmrtni ostaci Josifa Pančića, najvećeg srpskog botaničara. Nacionalni park Koponik, pored naučnog, ekološkog i vaspitno-obrazovnog, ima i turistički značaj, jer je Koponik najveći i za mnoge najlepši zimski turistički centar u Srbiji. Bilo je to sve u 165. izdanju Cvetnog kutka. Gledamo se ponovo za nedelju dana. Do tada, želimo vam svako dobro.